Evo, kao što sam na samom početku jutra rekla, sa nama će u gostima biti i Milan Ciga Jovanović. Dobro jutro i dobro nam došli. Organizator pete po redu Kotlićijade Gradac. Je li tako? Dobro jutro, hvala vam što ste me pozvali. I da pojasnim, ja sam jedan od organizatora, inače mi Gračani smo se organizovali da, između ostalog, što inače se u Gradcu događa, i na ovaj način promovišemo reku Gradac u smislu da je očuvamo, pazimo na nju i na, i po ovoj već poznatoj izlizanoj priči ekosredina, ali da se malo ljudi bave ekološkim motivima, da svi dođu da se zabave, ali da posle toga ne obraćaju pažnju šta su za sebe ostavili. A Kotlićijada je jedna od manifestacija koja bi trebala u tom smislu da promoviše Gradac kao takvu sredinu. Ja se nadam da smo do sad sa ovih pet prethodnih godina uspjeli da skrenemo pažnju. Tako da ove godine bez nekih naročitih najava, sem vašoj televiziji koje još jednom zahvaljujemo, se javljalo ljudi čak i van Valjva koji će doći da učestvuju u ovoj manifestaciji. Dakle, informacija ide od usta do usta, to je ovako proverena i najbolji način. Pa jedna od starih tradicionalnih, ali očigledno ima smisla i vrlo je uspješna. Gde se tačno organizuje Kotlićijada? Pa Kotlićijada se organizuje na takozvanom meanderu koga smo mi prozvali parkom ili umetničkim parkom Berko Savić, čovekom koji je mnogo učinio da Gradac bude bolji nego što je bio pre nego što je on počeo svojim akcijama da čini za Gradac, a između ostalog upravo ovaj plato ili meander Gradca je akcija od pre 40-ta godina kad je Berko nas, mlade klince, u to vreme animirao da izvlačimo šljunak iz Gradca kolicima ručnim i da pravimo taj plato koji dan danas se održao i na njemu se sada događaju sve ove stvari. Pa od 2012. godine, kad smo krenuli sa ovom pričom, to je postala jedna od najposećenijih destinacija na Gradcu i jedna od plaža koja ranije nije postojala. Jedna od najlepših plaža, da. Nije ranije postojala. A evo sad ste mi iznenadili upravo kad ste rekli da je to, dakle, veštački napravljena plaža. Većina Valjevaca misli da je to... Pa većina Valjevaca ne zna detalje, naravno, jer nekad je tu reka tekla maltene ispod samog jaza, koji je, nažalost, sada zapušten i u jadnom stanju. Šta će biti sa njim, ne znam, ima nekih ideja da će to biti sve revitalizovano i tako dalje, uz neke donacije koje ja sam čuo da postoji ideja da će ih biti ili neće biti, ne znam, ali uglavnom mi smo deca sa 14, 15, 16 godina i neki stari, naravno, uz Berkovu inicijativu izvlačili šljunak iz Gradca, iz korita i pravili taj plato. I dakle, jednom usađena ljubav prema Gradcu ostaje za ceo život, je li tako? Vi ste inicijator, jedan od inicijatora, ajde kažemo, ove Kotlićijade. Meni često spočitavaju da ti Gračani sa Radinog brda. A ja kažem, mi Gračani pa i sa Radinog brda smo prvo naučili da plivamo pa onda da hodamo. Zato je valjda ta priča o nama Gračanima ostala i do dan danas da je nešto što je nezamenljiva ljubav. A ako pogledate Gradac, njegovu lepotu, klisuru kroz koju prolazi sa svim tim pratećim elementima okolo, priroda, rastinje, životinje i tako dalje. Pa čak sad i kafići koji... Pa kafići ne bi smeli da naruže, oni bi trebali upravo da poprave priču o Gradcu. Da najzad i ljudi koji dolaze na Gradac shvate da Gradac treba čuvati, ne kukati na one koji nešto tu naprave da bi Gradac bio promovisan. Nego upravo da ga čuvaju tako što neće ostaviti za sobom prljavštinu, nego kad pođu tamo gde se lepo proveli da pokupe to za sobom i odnesu. Naravno. Evo da se vratimo još malo na Kotlićijadu. Dakle, ona se održava u nedelju. Kada počinje? U nedelju u 10 časova. Ono, oficijalno, mada govorim, ovog puta je to revijalna priča, nije takmičarska, neće biti nikakvih nagrada. Može da dođe svako da sprema šta god, misli da je u tome uspešan. Ima najava da će biti tu i nekakvih jagnjića, a ako ih bude, Bože moj, neće biti više. Pa ne, nego na ražnj. Na ražnj, da ti kažem. Može jagnjitina i kuvana da bude vrlo je ukusna. Da. Vrlo ukusno, naravno. Dakle, nije strogo, s obzirom da se Kotlićijada odvija kraj reke, nije obavezna riblja čorba ili neki riblji gulaš. Pa ne, u ovim našim farima piše da je izbor učesnika šta će oni spremati i kuvati. Naravno, uz ideju da pokažu svoje umeće, a ostalo je sve stvar druženja, stvar jednog lepog provoda i jednog lepog doživljaja na Gradcu, koji
smatram da Gradac, pored toga što se već događa sa tim krosom koji organizujemo već ili ga već organizuju Atletski savez Srbije, u njihov kalendar je ušao. To je još jedna od aktivnosti Gračana, da kažem. Jedna od manifestacija i aktivnost koju smo mi Gračani pokrenuli svojevremeno, da tu se može događati more drugih stvari lepih, da Gradac promoviše. To je poenta. I naravno, ne postoji ciljna grupa kojoj se obraćamo, nama su svi dobrodošli na Gradac, ako o njemu misle na lep način. Naravno, i oni koji imaju kotlić ili koji nemaju kotlić mogu doći svejedno tu da se druže, tog dana, da probaju, tog dana će doći degustiraju. Oni koji neće učestvovati u ovom spremanju kotlića i specijaliteta, da lepo se provedu uz dobru kapljicu, uz dobru kašiku ili viljušku. Da li će možda biti neka muzika na uvce ili je to zamišljeno? Pa, u organizaciji ta priča ne postoji, ali nije isključeno. Prošle godine se recimo desilo, su ljudi samo inicijativno došli sa nekim instrumentima i svirali, zabavljali ljudi. Bilo je sjajno. Ove godine mi mislimo da će biti još bolje. Kakav je odziv bio ranijih godina, a šta očekujete ove godine sada? Pa prve godine, kao i svaka prva priča, je bila ovako malo mukotrpna. Ljudi su to gledali sa ovim ili sa onom skepsom, da li i koliko treba da se spreme za takmičenje, a onda je to počelo spontano da se događa, ljudi dolaze ne računajući ni na nagrade, niti da nekakav takmičarski smisao, prosto da se provedu. To je poenta i u budući će biti to. Znači, revijalna priča koja treba da promoviše Gradac, da se na njemu ljudi lepo provedu, a da ga ide se leto, naravno, treba ga, mada Gradac možda već i ne treba toliko promovisati. Letu ne treba nikakva reklama za Gradac, on je prebukiran tokom sam leta. Sam sebi reklama. Ja apelujem još jednom, samo oni ljudi koji dolaze na Gradac, neka o njemu vode brigu u higijenskom smislu. Neka ne ostavlju ništa za sobu. Ko poželi da se prijavi za kotlićijadu, da li je to potrebno učiniti ranije ili na taj dan? Ne treba nikakva prijava, ne treba nikakvo prijavljivanje ranije. Ima li ograničen broj? Ipak je plato, da kažem, prostor je ograničen. Plato ima prostora za recimo 50 kotlića, ako bi se ljudi lepo rasporedili. Ali pošto mi ne očekujemo naravno toliko, ali između 20 i 25 kotlića, ako bude bilo, to je... Sasvim dovoljan broj. Dovoljan broj. Da. Naravno, evo, nadam se da smo za vikend dali fantastičnu ideju našim Gračanima, ali i Valjevcima, da dođu, da vide, da prošetaju. Neće moći baš svi da stanu na plato. Ko voli Gradac, nek izvoli na Gradac. Samo neka ga čuva, neka ga ne prlja. A ko dođe na ovu manifestaciju koju mi zovemo Kotlićijada, a u stvari je jedna vrsta manifestacije da se lepo ljudi zabave, opuste, neka izvoli. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju u jutarnjem programu.